Gospodine Kostiću, vi ćete danas predstaviti drugu knjigu vezano za jednu, da kažemo, od vodećih kompanija u tom periodu, ne samo na ovom prostoru, već i šire. Kako je vi vidite, odnosno kako ste opisali u tom periodu Tigar? Pa Tigar nije samo sam da tako opisao, nego on jeste takav. Tigar je jedna od najuspešnijih srpskih kompanija, ne samo u gumarskoj industriji. Tigar je firma koja je od 128 radnika u 1946. godini izrasla na 7415 radnika u 1985. godini. To je bio ovaj buran razvoj koji je doneo mnogo dobra ljudima koji sada radili mnogo dobra gradu i razvoju grada. I mislim da takav uspeh Tigra zaslužuje da se o njemu piše knjiga. Treba da kažem još i to da je Tigar verovatno jedna od retkih kompanija u Srbiji koja svoje proizvode izvozi na sve kontinente u svetu danas. Vi ste u prvoj knjizi pisali o Tigru kroz biografije Mite Gage i braće Cekić. Ova knjiga obuhvata period od 45. do 91. Tigar postoji i dalje. Hoćete li vi pisati i dalje o Tigru? Pa ja mislim da treba da pišem i dalje ako mi godine i zdravlje dozvole. Mislim, taj nastavak od posle 91. je izuzetno značajan. Zato što su naišle teške godine 92. kada su u našoj zemlji uvedene sankcije, pa sledeća godina 1993. izuzetno velika hiperinflacija. Sve je to Tigar preživeo, prigrmeo, za razliku od mnogih drugih kompanija koje su nestale tada sa političke, sa privredne scene Srbije. I mislim da samo iz ovog razloga